čini se da je jedna od najčešćih izreka koja se koristi u opisivanju čoveka iz Srbije. 100 ljudi, 100 ćudi. Svako ima svoje mišljenje i svoj način rada. Naravno, ne treba ni insistirati na uniformnosti i treba podsticati razvijanje kritične misli. Uostalom, što se više iskustava i činjenica čuje, trebalo bi da doprinese i najispravnijem rešenju ili zaključku. Zato ova reportaža ne treba da služi bilo kome ko se bavi tovom junadi kao sveto pismo, već samo kao smer u kome treba da počnu da razmišljaju i delaju ako žele da dođu do rezultata koje ima farma Zorana Obradovića iz Lipničkog Šora, gde tov bikova traje 10 meseci, a prirast po grlu je od 1,6 do 1,8 kg dnevno. Kvalitet grla prema rečima otkupljivača je također na visokom nivou. Ovakvi rezultati nemogući su bez struke, a struka napominje da je prvi korak ka dobrom tovu izbor kvalitetnog grla. Znači, ako je to domaće šareno u tipu simentalca ili simentalac, onda je to simentalac koji je gajen u pravcu ne mlečnosti, nego tovnosti. Jer i to, o tome treba da vodimo računa. Znači, ne stavljamo u to ono što nam dođe pod ruku, ono što nam je jeftino, ono što nam se nudi, nego birano kako bi taj tov bio rentabilniji, a to znači da traje kraće, da je dobar, da daje dobar kvalitet mesa i dobar ranman. I svaki proizvođač koji ima dobar kvalitet svojih proizvoda, ja tvrdim da nema problema sa tržištem i da za njegovu robu se uvek traži. Ishrana životinje je druga izuzetno bitna stavka u tovu, a pravilna kombinacija kabaste i koncentrovane hrane u ovom slučaju izuzetno doprinosi brzom porastu životinja. Preživari su takve živa bića da je njima potrebno i kabasta i koncentrovana hrana. Znači, ovo je više, da kažem, koncentrovani tov nego što je neki polukoncentrovani ili onaj ekstenzivni sa kabastom, više kabaste hrane, jer naravno njima je vreme novac. I ovde tov traje 10 meseci. Ovde su prirasti kilogram i 600 grama, kilogram i 800, zavisi od grupe kakva je došla. Znači, to je ozbiljna proizvodnja i njihov, znači, osnovni obrok je koncentrovani, ali uvek je barem jedno 10 do 20% je kabasta hrana, pa uvek ima sena dovoljno. Ono se daje u nekim manjim količinama, ajde da kažemo kilogram i po do dve po grlu, ali ako nema dovoljno sena, ako su teške godine, onda ima slame. A slama je isto tako dobro kabasto hranivo za preživare, jer njihov način varenja to traži. Međutim, tovljači bi na još par stvari trebalo da obrate pažnju kada je u pitanju ishrana stoke. Isto tako, dosta koriste mineralno-vitaminsku hranu. Čim primete da nešto nije u redu, onda veterinar odmah proceni da li je problem to i odmah se reaguje. Ovde se daje na ovoj farmi i aditivi koji deluju na dobro varenje hrane, kao što je recimo soda bikarbona. Mi je često preporučujemo proizvođačima, međutim, ne znam koliko se to uvažava, ali je zaista, ja i preporučujem toplo da je koriste, jer ona nije skupa, a do pola kilograma se daje po grlu, naravno shodno težini i starosti grla, ali ona jako povoljno deluje na proces varenja. Naša sagovornica je istakla da veliki broj stočara poji svoja grla na način koji bikovima ne ide u prilog. Iako mnogi misle da to nije veliki faktor, njeno viđenje je potpuno drugačije. Imamo često problem na farmama koje još uvek koriste pojilice. Mi im ovako preporučujemo da to izbace iz svojih objekata, iz svojih staja i da pređu na napajanje. Ako ništa drugo, to mogu biti neki valovi, neke stare kade. Jer goveče kad pije vodu, ono halapljivo pije vodu, da kažem,
i hoće da se, znači, odjedan put napije koliko je potrebno. Ako oni nemaju dovoljne količine vode, onda u tom slučaju oni manje jedu i samim tim je manji prirast. Znači, to je jedna od, eto tako da kažem, nekih sporednih stvari, ali je veoma bitna u svom tom procesu proizvodnje. Ova farma za stručnjake iz Poljosaveta predstavlja jednu od najreprezentativnijih farmi za tov junadi u ovom delu Srbije. Jednostavno, rezultati govore za sebe. Objekti u kojima se drže životinje su dovedene do nivoa da mogu bez problema da podnesu turnus od 100 do 120 bikova koliko farma Bradović ubaci na početku tova. Ne osjeća se amonijak, ne osjeća se ništa zato što je otvoren sistem, što imaju dosta svežeg vazduha. To je uopšte potrebno i za proizvodnju mleka i za proizvodnju mesa. Znači, junadima je potrebno dosta svežeg vazduha, pogotovo na ovoliki broj grla u jednom objektu koji se nalazi. Znači, treba i svetlosti i dosta svežeg vazduha. Jako je bitna činjenica da ova farma ima izuzetno predanog radnika, koji je potpuno stručan i tu u svakom trenutku da proveri u kakvom je stanju svaka životinja ponaosob. Kvalitetan radnik danas je postao retkost i upravo to predstavlja možda i najveći ograničavajući faktor domaćeg agrara. Na sreću, farma Bradović je tu pokrivena i to doprinosi činjenici da, kako smo čuli, bolesti na farmi gotovo i nema. Dalje, ovde imaju veterinarsku zaštitu. Znači, veterinar je njima praktično 24 časa na usluzi. Imaju dobru negu posle transporta i stavljanja grla u tov. To znači rade, baš daju veliki akcenat, veliku pažnju tome i onda nemaju uginuća. Onda nemaju problema, znači, jer čim dođe do zaostajanja u početnim tim fazama tova, onda to posle sve se u završnoj fazi tova odrazi na kvalitet. Da ne bude niko u zabludi, ova farma istina mnogo stvari radi na način kako to i treba da se radi, zaključuje gospođa Vujaklija, ali ima i segmenata u kojima bi mogli da se poprave. Reč je o boljem izđubravanju objekata, a vlasnik farme radi i na poboljšanju u tom segmentu. Uostalom, najveći objekat za to već ima kosinu u jednom delu kako bi se objekti lakše i bolje očistili, ali radit će se još na tom polju. Bilo kako bilo, tov u ovim objektima traje 10 meseci. U odnosu na većinu stočara, to je otprilike 2 meseca brži tov, a to znači i 2 meseca manje hranjenja životinja i raniji početak narednog turnusa. U današnjici, gde vreme predstavlja novac, čini se da je farma Bradović pronašla svoju zlatnu žicu.